Krećemo sada iz Novog Sada, idemo do Novih Kozaraca. Idemo u okolinu Kikinde. Naime, kulturno-umetničko društvo iz ovog mesta ostvarilo je istorijski značajna priznanja na nedavno održanoj republičkoj smotri folklora u Požarevcu. Kako su Novokozarčanima pripala dva odličija, to je bio povod našem kolegi Banetu Grinovu da nam ih predstavi. Bane je trenutno u Novim Kozarcima. Bane, koliko članova ima kulturno-umetničko društvo i kako je sve to izgledalo na tom dobijanju priznanja? Sa divnim razlogom smo u Novim Kozarcima na srpsko-rumunskoj granici nedaleko od Kikinde, imajući u vidu da ovo kulturno-umetničko društvo pod nazivom Petar Kočić postoji pa skoro evo pola veka, 47. godina kako oni rade i postoji, imaju preko 60 članova raspoređenih u nekoliko sekcija. Bili su sjajni u Požarevcu na republičkoj smotri folklora, a Milan Vašalić, umetnički rukovodilac i čuvar narodne baštine, će nam reći kako su oni tamo prošli, bar za početak, Milane. Dobar jutar svima, svim gledalacima televizije Vojvodina. Pa evo, kao što ste rekao, Bane, bit će me ovako liče da se znamo svih ovih godina. Taj uspeh jeste, u stvari, suštinski uspeh našeg društva, jer na neki način kada dobijete potvrdu tog nekog dugogodišnjeg posvećenog rada, pre svega ljubavi i tih nekih trodnevnih proba u nedelji dana, zaista to je neki veliki pokretač i vetar u jedra da radimo više i bolje i da naprosto dajemo što više od sebe, naprosto da bi promovisali svoje društvo i da bi dali neki svoj skoman doprinos u očuvanju srpske nematerijalne kulturne baštine. Lepo, bili ste sjajni. Koliko vam je ovo svega značaj? Da se jedni mali Kozarci čuju po celoj Srbiji. Pa i tekako. Mi smo otišli na sam festival, inače vredno je pomenuti da je to 27. festival, odnosno 27. završna smotra najboljih ansambala sela Srbije, u Kličevcu kod Požarevca. Išli smo rasterećeni bilo kakvog imperativa, bilo kakve pobede, ali naprosto nismo se sebe ni definisali kao neko ko treba da se takmiči. Ali postići uspeh i prepoznati te kao najboljeg instrumentalistu ili kao ansambl koji najbolje izigravate tehničke elemente, zaista znači jako, jako mnogo. Odlično. Vi ste se zaista divno pripremili. Tu je i Nedeljko, vaš kolega za Tapano. Vi ste doneli južnomoravske gajde. Pa ja moram da prikažem kako su se dečica, iako je leto, iako je već 30 stepeni, pogledajte kako su se oni lepo pripremili. I za kraj, pa Milane, ako smo se već ovako pripremili, hoćemo onda da ih zaigramo, je li tako? Naravno. Poštovani gledaoci, drage moje kolege, znate kako kažu mudri ljudi, čuvajte narodne običaje, čuvajte tradiciju, čuvajte kulturu našeg naroda, jer to je jedino što nam je preostalo. Negujte i volite tuđe, jer jedni bez drugih prosto ne možemo. Za kraj uključenja, KUD Petar Kočić, Novi Kozarci i Čačak Kolo. Uživajci!